I molim vas da aplauzom pozdravite i predsednika Republike Srbije, gospodina Aleksandra Vučića, koji će nam se sada obratiti. Poštovani gospodine van Geet, uvaženi gospodine Dohir, uvaženi gospodine van Geet ponovo, dragi, reč je o bratu Janovom, dakle, poštovani ministri, poštovani gradonačelniče, predsedniče opštine, dragi zaposleni u VGP-u, ja sam danas veoma srećan zbog nekoliko stvari. Dve rečenice uzeo sam iz govora gospodina van Geeta i dve rečenice iz govora direktora Delezea, gospodina Dohira ovde. Gospodin van Geet je rekao da je logistika potrebna za pobedu u svakoj utakmici. Ne bih koristio reč rat za ekonomiju. I mi smo u Srbiji uvek, čini mi se, ocenjivali značaj logističkih centara, logističko-trgovinskih, logističko-industrijskih i nikada nismo dovoljno razumeli koliko je važno da imamo dobru logistiku, da bi troškovi bili niži, da bi usluga bila bolja, da bi proizvodi mogli da budu konkurentni na tržištu. Posle onoga što smo uradili pre 9 godina, kao što gospodin Dohir je rekao, u Pazovi, onda sam počeo da shvatam kada su svi krenuli da imitiraju Deleze, da prave slične logističke centre. Kao sa Indiga su preslikavali ono što je Deleze uradio. Onda sam razumeo koliko su ti logistički centri važni. I danas mi se čini da je teško zamisliti bilo kakav uspeh u proizvodnji, bilo kakav uspeh u trgovini bez najbolje moguće logistike. Zato mi je drago što smo u belgijsku kompaniju uspeli da ugostimo ovde u Srbiji i drago mi je što je gospodin van Geet zavolao našu zemlju. On je već bio u Nišu, a ja sam ga molio da razmisli o tome i naravno oni su ti koji pronalaze i korisnike svojih kapaciteta, svojih nekretnina koje izgrade, dakle, i to uvek budu takve kompanije velike, moćne, snažne, poput Deleze koji 100 miliona evra isplaćuje u platama našim građanima svake godine, dakle, a one su na taj način ugostili i BMW, i Audi, i mnoge druge od najvećih evropskih kompanija. Gospodin van Geet je rekao da mu je drago što je izabrao Srbiju kao destinaciju za investicije. Rekao je takođe da veruje u evropsku budućnost Srbije. Mi se nadamo i kao i vi verujemo da možemo da izgradimo snažniju, ekonomski moćniju i uspešniju Srbiju. Baš onako kao što ste vi bili svedok napretka jedne Češke posle pada gvozdene zavese. Ne kažem da možemo i da ćemo skoro moći da se poredimo sa Češkom, ali koliko budemo mogli da smanjujemo razliku, to će biti veoma značajno za naše građane. Za mene je veoma važno što je VGP kao vodeći razvojni investitor i vlasnik logističkih i poluindustrijskih nekretnina u Evropi došao u Srbiju. Ali mi je važna jedna rečenica koju je izgovorio gospodin van Geet danas, a to je da je naša administracija radila bolje i brže, i to mi je 2 puta ponovio, radila bolje i brže nego mnoge evropske administracije. Srećan sam zbog toga i ja sam odgovorio da je to naš posao. Jeste to naš posao i mi živimo za rezultat i sve ono što postoji kao problem da se rešava u budućnosti, petlja putna i trafostanice i sve ostalo, rešit ćemo na najbrži i najbolji mogući način. Nego da vas ja podsjetim i ovako javno, možda vam to bude, ne može da bude obaveza, ali možda pomislite i razmislite još jedan put. Mi znamo da vi ne uzimate ni subvencije, nikakva podsticajna sredstva, jer ste sve na dobrom biznis modelu zasnovali. Ali ako budete hteli da idete u Niš ili Leskovac, mi smo spremni mnogo da pomognemo.
mnogo više nego ovde. I zato vas molim da razmislite još jednom o odlasku u Niš i Leskovac, pa i Delezu je potrebno nešto i u Nišu i u Leskovcu, a bit će još kompanija i sigurni smo da ćete vi naći najbolje, a tu na nas možete da računate na najveću moguću podršku. Mi moramo da, kao što sam vam rekao, imamo sada već, više nam nije problem, imat ćemo velike plate, vrlo pristojne čak i za evropski nivo već za 2 godine u severnom delu zemlje, ali ono što moramo da uradimo to je da podignemo jug naše zemlje i zato je moja molba vama i ovako javno upućena. Mi smo kao država spremni sem uobičajenih dozvola, uobičajene poslovične, već bih rekao, efikasnosti i efektivnosti da vam pomognemo i na ovaj način. Mislim da je veoma važno da činjenica da će ovi kapaciteti unaprediti sveukupne logističke i industrijske kapacitete naše zemlje i povećati konkurentnost Srbije u regionu i dodatno značiti privlačenje novih investicija. Mi ove godine očekujemo ponovo, bez obzira što je teška godina uz mnogo turbulentnih događaja, u samo poslednja 2 dana čini mi se da se u finansijskom sektoru i ekonomiji sveta u sve političke događaje dogodilo više nego ranije u prethodnih 2 godine ili 10 godina. Dakle, u sve to siguran sam da ćemo i ove godine biti šampioni po privlačenju stranih direktnih investicija, da ćemo opet preći 4 milijarde i verujem da će tu ovakvi logističko-industrijski centri, logističko-trgovinski centri imati poseban značaj. Za nas je posebno važna vaša opredeljenost za razvoj zelenih tehnologija u svojim projektima, usklađena je sa ciljevima zaštite životne sredine u našoj zemlji i razume se da će doprineti održivoj i otpornoj ekonomiji. To je za nas važna vest jer vi utičete i na dodatno stvaranje poslovnog okruženja sveukupnog za koji smo se mi potrudili da bude ravnopravan ili nešto bolji od okruženja i zato vas molim da i dalje sa jednakom strašću volite Srbiju onako kako sam ja to mogao jutros da osetim iz vaših reči, da još češće dolazite u Beograd i još češće da posećujete Niš i jug Srbije. To je prelepi deo naše zemlje. Morate da vidite, morate da odete južno od Niša. To je prelepi deo naše zemlje i sada radimo baš sa Evropskom unijom, radimo prugu Niš-Brestovac, 23 km, tako da znate da je Leskovac sada uskoro će biti mnogo bliži. Radimo i brzu prugu, opet sa evropskim partnerima, Beograd-Niš, tako da od kraja 2027. godine imaćete za sat i 40 minuta Beograd-Niš za putnike, za kargo takođe bar trostruku i četvorostruku brže nego što je danas slučaj, a gradimo i prugu do Preševa, do granice sa Severnom Makedonijom i do Dimitrovgrada takođe, tender već raspisan, dakle imaćete priliku da dovedete investitore koje hoćete i još jedan put vas molim da o tome razmislite. Hvala vama, hvala Delezu, jer velike smo stvari danas čuli od ljudi iz Deleza takođe, koji su najavili dodatna ulaganja, dugotrajni opstanak i ostanak na srpskom tržištu, što je za nas od velikog značaja, jer ja se sećam kada je Delez kupio Maxi ili kako se to već tada zvalo. Dakle, onda je bilo da li će posle 2 godine kada dostignu određenu profitnu stopu da napuste naše tržište. Mnogo sam srećan što ste ovde sa nama, mnogo srećan što ste dugoročno orijentisani da ostanete u našoj zemlji. Mi smo srećni što imamo vas jer uvek imamo dobre poreske prihode, a građani Srbije što imaju dobru uslugu i rekao bih veoma dobru robu. Hvala svima vama na odličnom poslu koji obavljate ovde u vašem, ali usuđujem se da kažem i uvek u interesu građana Srbije. Naše je da ono malo što možemo da vam pomognemo, da pomognemo. A i vas molim malo više ulaganja na jugu Srbije. Pomoći ćemo to. Pomoći ćemo to. Hvala vam još jedan put, čestitam vam ovaj dan i želim vam mnogo uspeha i mnogo sreće u budućnosti. Hvala mnogo. Živjela Srbije.